Tačno je jedan sat, ajde da počnemo da imamo malo obrednih dnevni red, pa da završavamo to, pa stignem kasnije od Vučića, plana rada štaba za 2020. godinu. Da bi ja pošla Snegova, izrađeno je plan zimskih službi i definisanje kritičnih pravaca i deonica, tačka 3% udružena temperatura i imamo pod 6 razno. Ste saglasni sa ovim dnevnim redom? Svi